ljudi, sa vama je Jovan i ljudi. Danas igramo Lucky Block Skywars. I pa, sa vama. Ne laži. Ne, pa, ali nisam skroz dao pa. I otvorio sam Lucky Block i ne bi se ništa. A Lucky Blockovi su sunđeri. I kao... Ja sam prvo dobio ono sa vodom. Da se udavim. Ne, dobio sam ovog što mi puca. Joj, villagera. Da. A pogledaj šta sam ja dobio. Nemanja. Pogledaj šta sam ja dobio, ne vidiš? Ne mogu, ja sam dole u pećini. Znaš koliko imamo ovdje, vrate? Ovih... Da otvaramo. Kako nisam dobio zemlju? A ja sam... Dobio sam Lucky Bow i 20 strijela. Alo, ja ništa dobro nisam da sam dobio chest sa lol zemlju. Ne, Šta rištiš? umreću, ljudi, umri, tu ubio sam ih, dobio sam skeletone. A kako ja sada uđem u pećinu od ovoga? Ne pojma, meni sprasila lava. Ne mogu postavim blokove, a mogu. A šta sam zemlje dobio? Ja prvo iskopam malo irona. Što mi baka ovako? Otkud lava vamo? Da, dobio sam i ja. Otkud lava, Ja se borim brate? protiv lave ovdje. Ja ću poginem od ove lave. Zatvaraj ovu lavu. To, evo, jedan koliko sam ja Diamonda našla. Šta? Pekaj lavo. Dobre. Jovane, ona zemlja pod nazivom LOL, ponekad može i da posluži. Uvek može posluži. Ali ja umreć, nema šta. Nisam mogu. Ja sam dobio ono sa vodom. Ja mislim da imam skoro za ceo armor dijamanski. Nisam vidio ova tri Lucky bloka. Umreću, evo ja umro sam. Dobro, Umro sam, napravljeno za skeleton, ja? nisi još. I ljudi Sad jesi. vraćamo se u drugoj partiji. I ljudi sa kratke pauze, mislim nije baš bila kratka, vam duga, ali ne veze. Evo napisao sam vam. Hajde, gdje si ti? Uđi na lobby 1, pa onda idi Lucky Block Wars. Evo ja sam lobio jedan, valjda. Nisi. Amen. Ajde, šta ćemo? Hoćemo mapu. Ajmo. Čekaj, sam ne Ajmo, mislim. ajde 10 do 12, brzo. Sam ne, čekaj, zabagalo mi. Ajde, vratit ćemo kad njemu odbaga. Prijećemo. I evo nas ljudi, krenuli smo odmah. Ajme, mrš, ne volim ovaj otok sad, zato što imam samo dva, Kak je to ima veze? Lucky Sword, Nemanja, Lucky Sword odmah. Ja sam ga dobio. Umrite, majmuni. Ti dole, a ti umri. Dobio sam, oni skeletone. Od skeletona dobijem čarmenicu. A treba da sam pored drugog. Ne, nije pored drugog, smo vidi. Pa znam, vidim te. Ajmo. Kopam blokove da dođem do tebe. Iako, pa. Eto još je cijelo ostalo. Ja ću cijelo ostrovo došti, baš me briga. Ljudi, ako se ne čuje, izvinite. I Nemanja, ako se ne čuje, izvinite. Da, sam skoro nebitan lik. Mene ništa ne pitaj. Ja ću uništiti Ender Dragonovo jaje. Ali to će ti pasti odmah dole. Vidim, a kako šta puca ovo? Ne se gađa strelama. Nisam skonto, brate. I umro si. Ajde, ti stav. Ja ću da te gledam, ajde. Ne sam nastane blokove. Tako. Mislim će biti da se 31 blok. A ti ideš ti do sredine. A tu nema Lucky blokova. Ne veze, ima českova. Nema ni to. Ima, ja vidim neki lik, bio tamo, ima... A nije, ima Lucky blokova. Ima Lucky blokova unutra u tome. Znaš šta? Znaš koliko imaš? Ne vidio tamo.
Vidi Ender Dragon, evo. 12 jajeta imaš neka 2 lika su ti u sredini. Misliš lik ili kuš? Da, lik ili kuš. Evo još jedan lik dolazi. Pa ne mogu, sad ću mu ja. Jel ti snimaš? Da. Pa pustimo malo ovu pesmu. Holi, dali. A sigurno to Marko, slušaj i pitaš šta je sad ovo. Nemanja. Molim. Slušaj se Marko, sad pitaš šta je ovo. Marko, pa to ti je muzika. Aj, čuti. Moram čuti. Šta je tvoj video, baš Afrika? Šta ćeš? Pazi, neki lik hoće da ti dođe. Lik pada. Ajde, gradi brzo. Ja mislim, blizu sam. Ja si noob. Zabagalo mi. Ajme nov partiju. Dali mi se kod odemo u drugu partiju. Jovane, Evo da se ljuti. Jovane, moći ću za sat vremena. Moći ću sat vremena da dođem, Jovane. To, nemojte, znaš šta sam dobio? Lucky Block Sword. Lucky Bow! I nešto mi se zaglavilo. Ja sam, Jovane, ja pored drugog svom. I ubija me nešto. Molim. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Vidimo sledeće. Pazite!